dovreste pulirci. Treba nam pomoć. Nemoj, tata, molim te. Tata, nemoj. Prijavi seksualno nasilje. Spot koji ste upravo videli, najnoviji je spot Incest Trauma Centra, čiji je cilj podizanje svesti o problemu incesta i podsticanje građana da prijave ovakve slučajeve ukoliko za njih znaju, a često se ispostavlja da se za ovakve situacije znalo, ali da uglavnom niko ništa nije ne radio. Tim povodom, gošće u studiju nam je Dušica Popadić, direktorka Incest Trauma Centra. Oni su najme juče organizovali i jednu posebnu akciju. Dušice, dobro jutro. Dobro jutro, dobro nam došli. Da, kako je protekla akcija? Pa, akcija se ticala početka saobraćanja gradskog saobraćajnog jednog vozila, trolejbusa, onog nekog duplog, velikog, zglobnog, kažu, najnovijeg tipa i važno je zato što ta poruka koju nosi je zaista značajna i dobro je da se dobro vidi. S jedne strane vozila stoji poruka prijavi policiji seksualno nasilje nad detetom. Obzirom da i prema ovom spotu podaci Incest Trauma Centra kažu da manje od 5% građana znači je spremno da prijavi seksualno zlostavljanje deteta ukoliko ga se lično ne tiče, ukoliko njegova porodica nije lično pogođena, što je zaista jedan alarmantan podatak. I dalje okrećemo glavu, ne želimo da razmišljamo ukoliko to u nekom trenutku nismo sami u nevolji. Druga strana vozila nosi jedan apel medijskim kućama i tiče se ponovo etičkog izveštavanja o problemu seksualnog nasilja. Ali generalno to će trajati i narednih godinu dana, je li tako? Jeste. Ovo vozilo 12 meseci narednih će se obraćati i na mesečnoj osnovi menja trasu, tako da time dobijamo da praktično sve trolejbuske linije u Beogradu koje postoje, građani će u svim delovima grada vidjeti ovu poruku. I to je zaista možda jedan od najboljih načina komunikacije sa građanima. Prosto ljudi neće moći da ne vide poruke koje su tu. Jeste. Čini nam se da će biti zaista vidljivo i naročito znamo da trolejbus toliko puta prođe i ne samo centrom grada, uvek mora da prođe centrom grada, a onda i drugim delovima. Juče je bila sa vama i predsednica Skupštine Slavica Đukić-Dejanović i njeno prisustvo je očigledno doprinelo tome da bude i veliki broj drugih posetilaca tu i uopšte pretpostavljam da je onda značaj cele akcije podignut na mnogo viši nivo. Jeste, i u nekoj našoj strategiji ovom prilikom za ovu akciju jeste bilo da nekako zahvalni smo za gostovanje gospođe Đukić-Dejanović, zato što je njena pozicija, znači predsjednica Narodne skupštine, to je jedno izuzetno značajno mesto, reći nekako vrhovno narodno telo u zemlji, i ako vi kao građanka ili građanin čujete tu poruku koja je jednako, znači gospođe Đukić-Dejanović je navela statističke podatke Incest Trauma Centra, nešto od ovoga što sada spomenula. Znači, to su priznati, prepoznati, reprezentativni podaci kada vi to čujete od nekoga koji je zaista predsjednik našeg parlamenta i isto tako poziv medijima na etičko izveštavanje. Nekako čini nam se da ta zajednička poruka zaista imala snagu juče. Dušice, ovako na samom kraju nam kažite kome se javiti, odnosno kome se obratiti ukoliko čujemo, saznamo ili već u vezi sa incestom dođemo do nekih informacija. Zakonska obaveza prijavljivanja, znači od uvek je postojala i za građane i za zaposlene u različitim institucijama, važno je primenjivati je. Tri su instance onog momenta kada saznate ili imate sumnju. I jedno i drugo zakon propisuje da se istog momenta prijavljuje. Prijaviti istovremeno Centru za socijalni rad, policiji i tužilaštvu. Znači, ne jednom od, jer sve tri instance znači da vi aktivirate onaj mehanizam ujedno i nadzora jednih nad drugim i time imate najveću sigurnost da će se postupati. Mada tu je očigledno i dalje najviše problema, ljudi se ustručavaju, smatraju da, ne znam šta smatraju da je to nešto neprijatno ili da to nije lepo da se uradi. Tu je zaista velika uloga medija da približi tu pojavu kao nešto što je jednostavno neophodno prijavljivati, ne na način koji bi bio izveštavanje senzacionalističko, šokantno, jer time ljudi pobegnu odmah od teme. Tako da u tom smislu jako je važno razmišljati da nekim zajedničkim snagama prenesemo tu poruku baš za prijavljivanje. Dušice, hvala vam najlepše što ste bili gošća na ovog jutra i nadamo se da ćemo uspjeti da apelujemo i da skrenemo pažnju naravno svima da obrate pažnju na
ovo seksualno zlanjeno zlostavljanje deca. Jeste, to je jedan od onih problema koji su tu oko nas, ali se slabo vidi, zbog toga je važno o njima pričati. I o tome i o raznim drugim stvarima pričat ćemo i dalje u Novom jutru. A o čemu je?